U poslednjih 6 meseci ubrzana je kampanja žigosanja Srbije koja dolazi iz pojedinih stranih centara moći, ali naravno i iz dela regiona koji svoj uspeh uvek vidi u neuspehu i propasti Srbije. I ne od juče najizrazitiju ulogu u otvorenoj i ogoljenoj mržnji prema Srbiji i prema svemu što je srpsko dolazi od Aljbina Kurtija i Mila Đukanovića. I razume se da se uvek služe neistinama, rekao bih ogoljenim, otvorenim lažima, sa samo jednim ciljem, da sebe predstave kao tobožnje žrtve, a Srbiju kao velikog i opakog agresora koji ih na svakojake načine ugrožava. Tako su iskoristili priliku da našu legalnu, legitimnu, potpuno regularnu i transparentnu kupovinu kineskog sistema FK-3 ili HQ-22, ako nisam pogrešio, dakle, koji služi za protivvazduhoplovnu odbranu, dakle, defanzivno oružje, iskoriste i kažu celom svetu kako smo mi kineski i ruski, ne znam kakve veze opet to ima sa Rusima, saveznici koji ugrožavamo mir u regionu, iako smo u potpunosti okruženi NATO teritorijama, ne uvek NATO zemljama. Dakle, na koji način ih ugrožavamo defanzivnim oružjem, ni sami nisu u stanju da kažu. Jer taj naš sistem služi za uništavanje krstarećih raketa, neprijateljske avijacije koja bi narušila vazdušni prostor Srbije. Pa se pitam kako time ugrožavamo i Prištinu, ili još bolje kako na takav način ugrožavamo Podgoricu. Da se našalim, bolje bi nam bilo da kupujemo autan sprejeve, jer mnogo nam je važnije da se zaštitimo od rojeva muva i komaraca, nego od bilo kakvih ozbiljnih vazduhoplovnih snaga koje oni poseduju. Ali šalu na stranu, ovde je suština u nečemu drugom. U želji da se naudi Srbiji, u želji da Srbija uvek bude kriva ili da bude slaba, onako kako su je oni doživljavali i videli kada su proglašavali nezavisnost Kosova ili kada su pokazivali da je Srbija dovoljno uspešna samo kada se ne pita ni za to gde je, ni kako je, ni šta joj činiti u budućnosti i kada je ekonomski razorena kao što je bilo pre 15 i 20 godina. Kada Aljbin Kurti kaže da je Srbija u panici jer se plaši da će da ostane sama, pa Srbija danas kao vojno-neutralna zemlja sama u celom širem regionu. Ali ja želim da ga podsjetim na nešto. U cirkusu ste videli i lavove, i slonove, i tigrove. Vuka samotnjaka nikad u cirkusu niste videli. Mi na Balkanu imamo dovoljno tih veličanstvenih životinja i uvek bih pre prihvatio ulogu vuka samotnjaka nego hijena, bestidnih i nemoralnih, pa makoliko da ih ima, 3, 5, 6, ponekad i 19. A još gore od hijena, kojim opet morate poštovanje da odate na krvoločnosti, ako ni na čemu drugom, još gore je biti muva zunzara koja se vrti oko njih i čeka da im hijene donesu neki plen, kakvi su Aljbin Kurti i Milo Đukanović. Jedan i drugi imate mnogo većih briga, jer Srbija će da čuva mir i stabilnost. Mnogo većih briga. Od kriminala, korupcije, do mnogo, mnogo, mnogo problema u ekonomiji. Ali to nije nešto u što ja želim da vam se mešam. Moja molba za vas je ostavite Srbiju na miru. Prestanite da lažete, prestanite da obmanjujete javnost, a Srbija će naći svoj put onakav kakav njeni građani žele. I nemojte da se ljutite i izvinite još jednom. Ponosni smo na činjenicu da želimo sami da čuvamo svoju zemlju, a ne da na tom čini NATO u naše ime. I u tome se razlikujemo i toga se ne stidimo.